i pozitivnim ljudi dobrošao na onaj klip, a danas smo igrati Doom i igramo četvr koji se zove The Well, a mesto gde idemo je neki Argent Dnur, ne znam kako se izgovara, ali uglavnom da, opet smo negde u paklu, znači ko zna gde, baš onako izgleda paklano. Uglavnom da, treba da idemo neki Well katedral, to je neki katedral, jel te? E sad, kako ćemo da pristupimo njoj, nemam pojma, ali definitivno sam 100% od samog početka, što je super. I da, ovaj minigun što ovdje stoji me podsjetio da ja zapravo imam minigun, da, koji ne znam kad sam posljednji put koristio. Uglavnom, da, kako se zove, evo opet imamo ovo, kako se zove, neki portal u nebu. Sad da li, mislim, pominje se Argent, to mi je asocijacija na onaj Argent Tower, tako da tamo si jeste otvorio portal. Možda to je taj isti portal koji i dalje otvorio. Nemam pojma. Uglavnom, eno ga imp, gađa me, ima još jedan imp, čekaj. Beži tamo, mora da ubijem ovog ovde. Evo, sad ću da ubijem. Tako si srećan. Mislim, nije kao da može da mi kaže. Uglavnom, da, ovdje ima neke barele, ne sam ne znam da li će neko da dođe ovdje pa da je hej iskoristim, to bi bilo lepo, ali... Opa, evo neko, evo idealna, idealni šarančić je došao, koji samo ide, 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 ide. To je ono što je idealno za te barele. Idealno bi bilo kad ja ne bi ispadao iz mape, jebem u mate. E sad ovog puta ovaj imp je šutno barel i onda sam ja njega ubio sa tim istim barelom. E da sam znao ovo da snimim, bio triple kill, brate, s jednom granatom i combat shotguna sam ubio 3 impa. Ali jebe, nisam znao da bi to trebalo snimim. Uglavnom da, evo. Okej, evo ga ovdje još jedan imp. Dobro, opa, ovo nije dobro, čaki, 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 ovog mora da ubijem sad s ovim. Pa onda, ne, čekaj, dok se ja se... Ne, nemoj opet repriza, molim te, nemoj. Čekaj. Evo, ujebote, na sve strane ima, brate. Ajde, ubi, ja sam ubio Samurera, ga vidi. Ne mogu da verim što se desilo, brate. Mislim, zapravo, iskreno da budem, ni ne znam što se tačno desilo, ali... da, ajde da... Gledaj, ne, brate, gledaj. Kako je ovo delay efekat, jebote, šta je ovo? Bacio sam, pretišao sam CTRL, ovaj bacio granatu sekundu kasnije, nisam... Mislim da nemam granatu pa ovaj tek posle bacio, ne znam šta je ovo. Zašto se ovo dešava? Aj bežu kurec. I ti isto. Au sine jebote. Ništa, ajde sad da ubijem ovog ovde. Dobro, pa onda ovog. Sam gubio, nisam gubio, jebi ga. E, dobro, ovog jesam. Čekaj. Ajde bre, umri više. I ti bre tamo si zaboravio da umreš jebote. E, to mi nec. Dobro, ajde ovog da ubijem. Stavim. Tako, eto, samo ode jetpack, opa, nisam znao će Pinky da mi se tu okrene, jebi ga. Čekaj, ja imam granata malo da imaju, čekaj, ne znam da li to imalo nekog efekta, dobro, na njega imalo efekta nešto, ne znam ja, ali uglavnom da, evo da je još jedan revenant, jebem ti revenanta, jebem revenantskog, aj umri, gle vidi ovaj, idi bre u kurac, gle vidi, znaš šta, iskoristit ću ovo. A jebe mu, ma, te, r, ajde više bre, nek mi neko da neki anoriš da mi otišu sav armor bre. Ne znam što mi se desilo, evo te, sam postao nepokretan ovdje, evo te, ne znam pojma ni ja. Uglavnom, evo, mrtav je, oj, aj sad, gdje ona imp ne stao? Eno ga tamo, ajde bre, dođi ovamo, čekaj, malo su imbe pucim. I da uzem možda neki armor, ano mogu. Ujebem ti jedno ga, čekaj, mogu da mu to da se odnosno, a mogu. Opa, ne, čekaj, ovi mi se smetaju sad su se pojavili, bežu kurac, hoću njega da ubijem, to. E tako, porodio sam ga i on mi je rodio municiju. Eto vidite kako je prednost ima carski rez. Bum, opa, čekaj, beži bre, čekaj da uzem ovo, e tako. Opa, evo ga, a ovo je Pinky bio, e to je to. Dobro, sad ću malo armora dobim i onda ću normalno da ga izgubim, da. Znači, bukvalno čim sam ga dobio, izgubio sam ga. A peži, ne, aha, dobro, ubio sam. Ubio sam impa sa penetration. Jo, kad ću ovog da ubijem Samurera. Gle, vidi kako rakete otišao kurac negdje, iako ono bio lock on. Ipak mi se dovoljno dobro lockovao. Jebi ga. Zato što se onaj pomera brzinom svetlosti. Ništa, ajde, opet,
siege mod, pa onda još neka granatica, ovo ono, pa onda se ovaj raspadne, čak i neću s ovim. Ali ima neki health ovdje, neki armor, nešto, znači ja ne znam, to kad mi treba health i armor, nema ga nigde vidi, znači nema ni A od armora ni H od healtha. Ali kad ga imam, ono kad sam maksimal, ima ga na sve strane, jebote. Dobro, možda će se naći tu negdje, a? Nadam se da hoće. Jer u suprotnom bilo bi problematično. Opa, imamo neki ovdje demona. E sad ovdje imamo neko jako zanimljivo mesto, znači imamo neke statue nekih vitezova. Imamo ove slabe zombije, za koje iskreno ne znam što se uopšte spawnuju. Da li možda kao da dobijem još neki bonus armor, možda zbog toga. Uglavnom, da, eto, ipak i oni imaju, imam ja neku korist na njih. Samo prvo da vidim da li još ima ime, a? Dobro, ovdje imamo neki barrel, neću da pucam to jer ovo je slab zombi. Okej, ubio sam ga, aha, ovo je bio neki baš jak penetration. Ojačao mi čak i ovaj pištolj. Dobro, ajde sad da nadoknadim onaj armor što sam izgubio. Čekaj, gdje su ovi? Tu su, a? Dobro, sad će tu sve lepo da se popuni. Imam 121. Dobro, i sad ovaj, aha, ovaj se raspao. Ništa, onda, dobro, nisu 133. Uglavnom, da, treba tamo ovdje da idem, a? Delo mi kao mjesto gdje bi trebalo da idem. Znači, ovaj put dosta. Dobro, onda ću ja da idem tamo, pošto, okej, sad hoće da se puzi. Još da se odpauzira, ne znam šta je ovo, znači ovo je do igrice definitivno, neki konflikt se dešava, nema pojma ni ja koji. Ali, da, ja bi da uništim ovaj barel, evo uspio sam nekako da uništim jedva. Šta je bre, ću me pojedeš, brzo kurac. Ali uglavnom da, nadam se da neću imati u nekim sljedećim igricama problema sa tim, kako se zove, pauziranjem i počinjanjem i završavanjem video, jer ono, onda stalno mora da, ono, da editu. To je da, kako se zove, seckam u editoru, to je nepotrebne delove. Ali uglavnom, da, sad bi trebalo da idem samo. Ništa onda. Ajde vidimo šta tu ima, da li ima neki armor, ima. A dobro, meni sad maksimalno, ni armor i health. Pa da, kad su maksimalni, ovdje se spawnuje tu negdje armor i health i tada. A čekaj, ja ovdje treba, jo ne, čekaj, koliko, ne, jebem ti, ovo je eksplodirao, a? Sam zaboravio da on je eksplodirao kad se zove to meni. To je nešto se baš i ne sećam da se to dešava, nema veze. Uglavnom, evo, još jedan balon je pukao. Tako. Ništa, ajde sad idem tamo. Čekaj, šta sad mi idemo uopšte, da li idemo kad tamo? Nemam pojma, vidjet ćemo na kraju. Opa, je li to, znao si. Kako ću sad ovo, čekaj, ajde ga namamim tu gdje je kopno, jer ne bi gaš da... Aha, nije ništa ostalo, ovaj će me pojede jebote. A pazi što me ne gađa nisačim. A, sad se odvagalo, a. Čekaj, ovdje imam neki health, ali meni treba armor. Ništa, mislim ne treba mi toliko, nisam baš toliko očajan. Jer evo, 114 imam. Opa, double kill, a. Ok, sad sam 100% i sad nema pojma gdje da idem. Da li treba da idem tamo možda? Čekaj, aha, jeste, tu treba da idem. Dobro. I evo, idemo, da idemo ka toj kugli. Sad će vidimo šta je to čudo. Ok, čuo sam glas neki. Ajde da ubijemo ovog ovdje, e tako. Baš sam lepo podesio. Čekaj, ovaj umr, jeste. Ajde bazukom. Ne, pobegao mi! Što najgore, uništio sam barel. Ebe, i demona. Dobar, makar sam uspio da go ubijem, ali bolje bilo sam barel iskoristio na njima. A gdje su oni bili, ja nemam pojma. Ali sad, neće više da budu nikad kad ih ja ubijem. Čekaj, ajde malo ovo, pa onda malo... Čekaj, ajde. Smrtav, jesi, dobro. Opa, evo ga još. Gle. Aha, ubio sam ovo, ovo mislim da osjećam neki deja vu. Pošto da, ovo se već jedan desil, imp mi bude tu, ovo mi ispre mene, onda ubijem, da ovako bude neka situacija, iskoristim siege mod i ubijem više demona. Uglavnom ne znam šta radim sad, čekaj, ima još impova, nema, dobro, ajde sad da to uradim, pa onda super shotgun, ne, nisam ga lepo pogodio, jem ti mater, ajde ubri više.
Ne znam što sam impa pucao, ali ja sam. Aj malo s ovim. Ej, mogu bi sa ovim da pucam. E, da, da li bi se setio da ovo oružje postoji. A ima još jedno oružje čije bi postojanje trebalo da se setim, a to je ovo. Da, od sad kad imam impove, možda bi trebalo da ih pucam s ovim. Čekaj, ajde da ovo makar na nekom iskustim. E, pojediš mi ili što. Čekaj bre, to sam uradio, nemam pojma. Ajde da uzmem shotgun. Ajde, umri. Ajde, možda to je to. E da, ajde sad ovo. Minigun, ajde. Sporije se, kretim su mi. Ne vas. Bitno sam ih ubio. Jo, ajme Pinky, jebote. Jo, ajme. Sam usp... Čekaj, beži ti u kurac, ajde. Ovdje ima dva Pinky koji su... ošamućeni, super. Ovo je zlatna prilika. E, to, tamo sam dobio armor. Opa, i kako sam brzo dobio, toko sam brzo izgubio. Jer jebi ga. Opa, ima ih na sve strane. Čekaj, ajde. Ajde, ne, nevidljivi ovaj kurac. Beži bre. Čekaj, što bi mogli? Ne mogu BFG, a? Ima samo jedan, onda ništa. Kad je ovaj ušao? Ja ne znam. Nemam pojma, ali ajde da ga ovo ubijem. Tako malo dobijem neki armor. Mada brzo ću da izgubim. Opa, evo ga šem Pinky. Čekaj, ne! Ajde. Čabe, ne može. Evo ovog sam uspao malo. A dobro mogu malo više, a? Pošto ima i više demona. Ajde, ovdje. Eto. Šta je ono tamo? Revenant. Gdje si pošao? Nema. Čekaj, mrtav, a? Jesu. Če ovaj da bude mrtav, jeste. Mrtav. Dobro. Ajde da ubijemo ovo ovdje. Ajde, umri. Jebote! Rekao sam da umriš. Ništa, ajde sad malo ovo. I pa... Evo imamo armor. Dobro, opa. A, pazi ja, tek sad sam vidio koja damage. I sad nema nikog, jel tako? Ne, ima nekog. Čekaj, bežu kurac, ajde makar na nekom iskoristim koja damage. Bilo bi lepo, stvarno da ubijem neki demone s tim. Jer ono, odavno nisam. Ajde, gdje ste sad ste se disponovali, a? Ne bih više, pa da. To tako, uzmeš koja damage, onda svi nestanu. I onda kad istekne koja damage, onda ima svakog, nema koga ne. Ma ne vezim, ako sam nekog bio, mada opet, kako to, kva damage vidim, ili kad je fight pri kraju, ili kad se završi. I da, opet ima neki, gledaj vidi, ovo su ovi impovi, pa da, stavio su kad sam uzao kva damage. Samo se nadam neće se spuniti neki nervno jaki demoni sad. Mada evo, sad sam našao municiju za BFG. Izgleda se dešava reprize iz prošlog videa, možda se i ne dešava, izgleda da je to to. Nije se niko ubagovao u neki zid, znači, dobro, drago mi. Ja se usra, brate, znači, jedina sličnost je to što i dalje ono imam problema sa pauziranjem videa. Ali, da, valjda to neće bude u nekim drugim igricama koje budem snimao. Uglavnom da, ovdje treba da idem. I sad imam dve municije za BFG, tamo ću da iskoristim kad se budu stvore neke ogromne demoni. I da, sad ovdje imamo, nema pojma nija šta. Neku kuglu, izgleda kao minijaturno sunce. Ok, sad ovaj ključ za bog unutra i sad ćemo šta će se desiti. Znači to je ključ od ona tri demona što sam ubio. Artifacts, the Wraiths. Šta? Aha, ovo su ti Wraithovi, dobro. Znači to su kao neki mrtvi demoni, neke ljuski demoni, šta već. Liču malo na summoner. Uglavnom da, sad treba da idem tamo negde. Čekaj, kako sad... Treba uđem tamo u lobanju. Sad ću idem. Aha, popnem se na ovo, pa onda uđem u... Da, ušao sam unutra. Dobro, prošao sam. I sad... Ok, opet smo čuli glas Slayer ovoga, ne znam ja koga, ali uglavnom taj glas isti se čuo u Slayer s testamentima svima. Ne znam da sam ubio onog demona, mislim da jesam, a ovog ću sigurno ubijem, evo sa Seed Modom, to je to. Da, možda bi mogu samo ovo da iskoristim kad vidim ove likove u budući. Jer glupo mi tamo da se jurim s njima sve vreme, jer kad se ukupi previše demona oko mene, bude bukvalno poredično okupljenje. Ajde, umri, tako, evo. Opa, evo ga Pinky, čekaj, ne! Što, ovaj me gibu u vazduh, jebote. E sad ovo nisam lepo uradio,
Gle, vidiš, ja, čekaj, evo, već se dešava poručno kupljenje, ajde, umri. Čekaj. Ajde. Eto, to. Eno ga, ajde bazook, zapravo čekaj, ne, jedno bazook. Ajde. To je to. Ko me to napao? Ne, rekao sam njega, svojim. E sad, ako se bude previše njih sponovalo, neću baš svatno... Ko? Dobro. Čekaj, ovaj preživo bazook. E, ali ovo nije preživo. Da. Da, ima ih pa dosta. Dobro, onaka sam ubio nekom svojim barolom. To mi je ispunilo prazninu u duši. Ajde da ispraznim ja i ove ovde duše. Pre nego što bude bilo kasno. Ajde bre, smiri se više, meni ti... Gle, vidi, eno ga meni kabus, mora da ovo iskoristim na njega. Mrtav jeste, dobro. Pošto ono, imao sam 3 municije, dobro, sad imam 2, ne znam. To kad imam 3 oma, znači koristim na nekome, nekom prejakom demonu. Čekaj, ajde bre, ovaj će me pojede. Gle, vidi, odakle se ovaj pojavio, jebote, bukvalno se sponovao nijutkuda, znači sam se sponovao. Opa. Dobro, ajde se idemo tamo. Ej, oni se sponuju i ne stanu, znači tako odjedno, da te ko ninja neki. Ujebote, još jedan men kapus, čekaj, ajde da ga pucim, ajde. Kad vidim zeleno, ona mi je asocijacija BPG. Šta ono tamo, neki debeli još jedan men kapus. Dobro, neću baš svakog Cybermen kapusa da ispalim BPG, jer ne ide, brate, nije etički. A etički je da iskoristim Siege mode i da ga rokim. E tako, evo ga, penetration, uspio sam i Revenanta da povredim koga nisam čak ni vidio, eto. Dobro, mogu bi da, opa, mogu bi da uzem minigun. Tako, lepo da ga transformišem. Ajde bre, koliko vas još ima? Dobro, više vas nema. Opa, ovo neki, a ne, učilo mi se da je to bio onaj laserski demon. Pošto sam vidio laser, ali ne, to je bio ovaj Revenant. Ujebem ti, gluti, koliko skočuje, brate. Pa, solidno znam ovaj da skoču, s obzirom da je ovako debel, brate, ko Discord moderator. Čekaj, ajde da ubijemo ovo ovde. E da, inače, eto, u domu imate i Discord moderatora, evo ga ovde jebem. I sad više ne. Opa, još jedan Revenant. Šta su im Revenantima, bre, ovo invazija Revenanta, a? Čekaj, ko me to napao malo pre... Aha, još jedan, jebote, koliko men kabusa ima, ovi cyber men kabusa, koliko ima. To je zastrašujuće. Hajde još jedan sig mod. Hajde, tako. Dropao neku municiju, izgleda za bazooku, a... E, kad smo kod bazooke, hajde da malo pustim me svoj mod. Pošto, evo, sad sam bacio jednu raketu. Čekaj, šta bi imao? Ujebote, ovo sam istrošio, jebo sam u kevu, a? Pa ništa, hajde onda ovo istrošim. Ali da mu baš ne jebim kevu, jer onda neću imati čim da pucam. Jebem ti život! Čekaj, mora da uvijem ovo... Baron of Hell se sponuo, držu kurec, a meni bazooka je ono, ifi, super shotgun slično, a malo te ne ništa. Dobro, čekaj, ovo nije dobro. E, sad jeste. Jel imamo mi tu još nekog demona, pošto čini mi se sam vidio još jednog laserskog demona, ili nekog drugog demona, nemam pojma. Ali uglavnom da, opet sam u situaciji gde tražim demona i ne mogu nigdje da ga naćem. Tog jednog jedinog koji je preostao. Mnogo glupo, brate, kako, znači, ono, fight i dalje traja, oni, a ti demoni neki, ili jedan demon, najbitno, stane tamo negdje u kurec i onda ne može ga nađeš uopšte. A čuli, evo, sad sam čuli neko kako reže, ali ne vidim ga, brate. Samo ću jedan mi se pojavi. Ili možda i neće. Jedva sam ga pauzirao, jebem ti, 50 puta sam pritisnuo ovo, pa u pičku, u materiju, ne znam šta je ovo. Ako si stvarno nešto do programa, ja ne znam, brate, šta radiš. Ali ne može to tako odjedno, brate, program da prestane, ono, mislim, ne da prestane da ne, nego jednostavno da prestane da reaguje na te dugmiće, nije da prestane potpusti, ali skoro. Ono, mora iz 25. pokušaj da uspijem da odpauziram video. Gle, vidite, mogu se popunuti. Gde treba da idem? Aha, ovdje, dobro. Da, opet ima neke stepenice, znači ovo sve jedno te isto ima još... Opa, ovdje ima neki secret, a imamo jednu igračku. Ko zna ko je ovo po redu, Doomguy koga sam našao. Ali uglavnom da, Cosmogar ima, aha, Jingle model, opa, ovdje ima sve i svašta, nema što nema, a? Dobro, evo ga, drugi po redu Wraith i ovdje pretpostavljam da ih ima 3 ukupno, da, 2 od 3. Pa da, vidio sam 3 neka lasera koji idu u to, taj, tu kuglu veliku i iz te kugle ide laser jedan u nebu.
Šta sam... A čekaj, ovi vitezovi, ovi hologram vitezovi, oni šta nešto mi kao pokazuju da treba da ide... Nemam pojma, uglavnom... da, evo imam još jedan checkpoint. Inače... Sad sam vidio malo pre ono gorivo za motornu testeru, mogu bi to da koristim, a ne samo BFG, čim vidim onog barom hell, brate. Čekaj, treba da idem tu. A šta tu imam? Aha, tamo, dobro, čekaj. Sad dok se ja popnem, naravno ne mogu ovako, jebi ga. Morat ću da idem, ne znam ja kako, čekaj. Ovde, pa onda tu. Dobro. Ušao sam unutra. I sada... Ok, sad smo u nekoj pećini. Sad ćemo da vidimo šta tu imamo. Opa, imamo neku banju. Koja otvara neka vranta ili šta već. Pa da, ovde... Čekaj, a ima nešto. Ja sam mislio da nema ništa, dobro. Checkpoint još jedan, dobro. Ok, sad smo u nekoj trećoj areni. I imamo nešto tamo što mi liči na... Aha, na ovog lika. Čuo mi se prvo da je pinki, ali nije. Inače, ne znam da mi se čini, ne čini mi se, to je to, to je quad damage. Ok, napokon sam ga vidio na vreme, jebote, pre velike fajta. Ali sad, veliki fajt još nije počeo. Tako da ne znam da li još da koristim ovo. Ali ajde, go vidio, vi sami sebe će da ubiju, jebote, koliko su ludi. Čekaj, šta imamo tamo? Opa, imam i pinki, uuu, jebot. Ne znam da li još da koristim, jer sigurno sam da će još neki main kabels, nešto, mislim još neki, još nije bio ni jedan ovde, makar ne u ovoj areni. Ali da. Ajde da s njima rešim probleme prema što uzem quad damage, jer nešto mi govori da će ovo biti mnogo jači demon od njih. Opa, čekaj, mnogo jači, kod ovo ovde. Čekaj, ajde onda siege mode, znači nemam vremena, gledaj. Toliko nemam vremena da jebote sleđem na padu. Ček, nemoj, škurec. Ništa, koliko ima demona ovde sad? Šta ima? Ne znam da li da uzem quad damage. Ajde ću da uzem, brate, znači ovi smare mnogo, jebote. Ima onaj pinki tamo. Ajde, gde je pinki, evo ga. Ajde, crt. Ajde. Šta ono tamo, šta će se spawnu, još jedan, a? I da, mogu bi mašin, ovaj vre, minigun mašin, da. Tako. Ovako se koristi minigun, ovo je pun potencijal minigun, quad damage, bret. Čekaj, ubio sam ovde neke demone brže, ali možda nisam trebao da uzem ovaj quad damage, nema pojma, brete, ali bolje da ne zažavam posle. Malo čak i ako zažavam imamo tom testeru i BFG kao rezerv. A dobro, imam eto i drugo oruđe, ne znam što sam te ovu bazuku napucam, možda sam malo prolupao, ne pojma nijem. Uglavnom ovdje imam neki barrel i imam neko pinkija i jebem ga usta, kako moglo da se desi, ja nemam pojma. Znači vidio sam jednog impa da je to uradio, ali jebote nije baš da otišlo toliko daleko, jebote. Čekaj, aj sad kazni se, e tako, ajde. Jebem ti pinkija stog, ajde umri više, e tako. Ajde. Još jedan pinki, gdje si pošao? Već si došao. Opa, ej, evo ga još jedan barak. Nemoj da si i ti njega šutno, gledaj. E, tako. Ovo se zove dobro iskorišćeni barak. Nego ovde nema neki baš toliko jakih demona koliko sam očekio. Mislim da će bude neki Cyberman Havus, ali... Možda će da bude kad se završi sad ovo, jer ko zna koliko će da... Evo, sad su remenati tu. I eno ga onaj Man Havus, ali to je ovaj običan. Nije onaj Cyber. E, evo ga Cyber, sad ću na njega da iskoristim u tom testeru, malo da ga porodim. Jer dosta sam bre BFG koristio, jebem u mater. Iskoristio sam ga, jebem sam u kill. Ajde sad siege mode. Opa, zapravo ne. Ajde iskoristim, zato što ima ovde još jedan. Jaaa, sam sjebao. Čekaj, nemam još, ne, ja znam. Kao, ja ću sve super da iskoristim, sad ću da iskoristim kako treba i onda ne iskoristim kako treba. Zašto? Zato što jebik. Da imam moć da predvidim sudbinu, onda bi to gledati, jo sam se ja sjebao, sjebanije nisam mogao da se sjebem, znači toliko sam se sjebao da je ovo, znači ja ne znam. Čekaj, možda se i nisam toliko sjebao, ajde, nije, uspio sam ovim siege modom da se izvučem, ali jebote još jedan baron of hell, pa ja ne mogu da veram, brate, iskoristim BFG i motor testeru i onda se stvori milion baron of hell, ipak se ja sam zajebao toliko, to što ja mogu ovo da preživim, to ne znači, to ne menja situaciju, to ne menja činjenicu da sam se ja toliko sjebao da sjebanje nisam ovo da se sjebao. Jebote kako, znači koristim imao tom testeru i BFG i onda samo što se ne stvorio onaj jebeni mastermind, pičku materinu. Ali ništa, ajde. Makar sam uspio da pređem sad.
nisam prešao kako sam ja hteo da pređem, ali jebi ga, ne može sve da bude savršen. Uglavnom, da, ne znam, čak i ovdje ima neki health, evo municija, fokus imam 5, to nije dovoljno, ja mislim, ne, dovoljno je za Cyberman Cabos, da. Pošto stalo mi je 2, sjećam se, kad sam ubio tog, dve municije za motor seru, kad sam ubio tog Cyberman Cabosa. I da, armor mi baš nije toliko dobar, ali, sada jeste. Ok, tu je sve. I, evo ga ovaj treći vrejt. I sad će se desiti neka promjena. Kod one kugle tamo. Znači, 3 od 3. 3 od 3 ove kuglice su otključene ili šta već. I, ovaj ključ izgleda, ne znam da li on možda prikupio energiju iz tih kuglica, ne mislim da jeste, pošto izgledaju sad, da izgleda kao da je isključeno, kao one prethodne, tako da, najvjerojatnije da sam ja ovaj ključ sad napumpao sa nekom energijom i onda ću negdje da ga iskoristim da bi otključao, ne znam ja šta, možda ono tamo. Sam ne znam kako da dođem ja tamo, pošto kaže tamo treba da idem, ali, aha, zapravo ja ovdje treba da idem, dobro. Opa, vidite to, šta je ovo? Au čovječ, ovo nisam očekivao. They promised me so much. Ovdje se završava dub, sad će se stvoriti mastermind, ovog dela se sjeća. I pomenuo sam mastermind da malo pre i evo, lavno su se pojavio, udav armu. Nisam očekivao da će ona, ali evo. Mislim će budu još malo, još par četvra, pa onda on, ali ne. Evo ga, to je taj legendarni boss, mastermind. I sad, ja sam se toliko zajebao, da, a možda i nisam, nemam pojma, ajde da ga prvo pucam sa nečim drugim, pa onda BPG da iskoristim, jer ja obično kad vidim bossa, ja se uzbudim pa iskoristim najveće moguće oružje, ali prvo da malo to sačuvam. Čekaj, šta bi mogo da iskoristim po zvuku, pa onda neke granatice, tako. Opa, evo je ovaj njegovi laseri, čekaj, on može da uništi ove stubove na koje se ja penjem, tako da mi malte ne to ništa ne znači, ali nema veze. Eto ga, boss fight sa Mastermindom, znači, jedan od najlegendarnijih bossova u istoriji gaminga. I da, evo ga, ovdje, čekaj, šta mu štamo, šta se dešava, da bi dobio neki nap, a ne, ja sam mislio da mogu da ga, da mu nešto uradim, ne. E da, sjećam se ovog kad se obrće na opačke, jebote život, i onda dole bude neka struja, to sjećam, to je bio baš zezno deo. Čekaj, čekaj, evo opet dobija neki napad, ne pojma ni ja, ujebim. Pa da, ovdje bazuku, siege mod i super shotgun, znači to su tri sveta oružja protiv ovog ovdje nesvetog demona. Da, uglavnom, mogu bi još jedan BPG da ispalim, da ima često za uspornu, vrati da mu... Da ima nešto po čemu možete da me se seća. Uglavnom, da, ovaj siege mod, brate, malte ne isti damage daje ko BPG. Inače, ovdje je dropao health koji se nalazi tu. E sad ja... Jao, čekaj. Ajde da ostavim te pick-up-u i da ovdje malo pokušam da preživim ovo. Zato što sjećam se ovog dela sa strunom, to je bilo sjebano. Sad ne znam kad će opet. Ali da, health mi zapravo nije u kritičnom stanju. E sad, munice za BPG jeste. Ali dobro, iako nije bio direct shot, ipak sam uspio da ga dosta šetim, vidio sam kako mu silazi health, tako da nije strašno, mogu li gore. Mogu da izbegnu ovako da ispadnem ovdje, ovdje ovdje tamo, pa onda da mu malo te ne ništa ne uradim. Jo, opet struje, čekaj. A dobro, ovaj boss fight sa Mastermindom nije toliko težak, mada... Zapravo možda i jeste, čekaj. Ali ne, mislim da ovo nije teško, kao onaj boss fight sa onom trojicom, ona tri... Hellguarda. Da, ja mislim da zapravo ovaj boss fight lakši. I sad kad sam to rekao, on me otežao, znači ne mogu da verim. Da li moguće da... Ja imam neku moć upletog govora ili šta, nemam pojma, ali brate, čim kažem da nešto lakše, bude da je nešto lakše, ono postane teže. Tako da... Izgleda da samog sebe mogu da urekam. Da, samog sebe mogu i da ubijem ako ovo radim. Neću više, boss fight se malo te ne završio. Da, ali možda se neće završiti ako ovog ne ubijem uskoro, a bilo bi lepo da ga ubijem jer stvarno jebote nerviram ovi trenuci kada je boss prikario, a i ja sam prikario, to me mnogo nervira. E, dobro, dobio sam neki ujebeti health. Bilo bi lepo da i armor dobijem,
Nego ne znam šta je s ovim mastermindom, jebote, on zaboravio da možda pri... Čekaj, prepolako, jebote, alo. Ne znam šta mu, što ne mogu da mu dealam damage, jebote, što ne može da primi damage, ne kapiram. Možda te... treba mozak, to jest, da, direktno u meso, brate, jer ne prima damage, brate. Ajde, jebote, vidi koliko mu malo health ostalo, ima manje healtha nego što, jebote, ja imam dijamanta u Minecraft. E, to je to. Evo, gotovi. Mastermind će da pada, to je to. Legendarni boss će upravo sada umreti. Da, i sad ćemo da mu gurnem BFG usta. Da. Pošto je možda gladan, pa ono. Da, ja sam došao malo da ga zasitim. Eto. I, to je to. Posljednji boss koga sam ubio u Doomu je mrtav. Otvorio sam onu igračkicu Gold Guy. Uglavnom da, evo sad se negdje teleportujemo. I sad će se pojaviti onaj Samuel Hayden, jel' tako? Da, teleportovani smo. Sad ću da vidimo gde. Ok, evo ga, to je. You've won. It's over. You stopped the invasion and closed the portal. But it's come at a price. Argent, Vega, this entire operation. You see, I've watched you work. Come to understand your motivation. You think the only way is to kill them all. Leave nothing behind. And you may be right. But we can't just shut it all down. Without Argent energy, it will be worse. I don't expect you to agree, but with this, we can continue our work. I am not the villain in this story. I do what I do because there is no choice. Rerouting tether coordinates complete. Our time is up. I can't kill you, but I won't have you standing in our way. Until we see each other again. I taj ključ je zapravo mač, da, to sam zaboravio, ali sad sam se setio, da. I to je kraj Dooma, znači mog omiljenog Dooma iz istoimenog serijala. Znači, ovo je bila definitivno jedna od najboljih igrica koju sam ikada igrao. I da, sad sam ga drugi put prešao zapravo. I sad se najvjerojatnije pušta kredica, tako, da, zapravo ne, ovo je cutscena posljednja, a ne, da, sad će bude, da, to je kredica, uglavnom da, to je bilo to što se tiče ove legendarne igrice i vidimo se uskoro, ćao!